Ćao ljudi i dobrodošli u najiščekivaniju epizodu na mom YouTube kanalu, epizodu koja je svake godine najgledanija i epizodu koju ja jedva čekam da napravim. Pre nego što krenemo na listu, zamolit ću vas da se subscribe-ujete na ovaj kanal, to je vama 1 sekund, meni taj vid podrške mnogo znači, a na kraju krajeva to je način da i vi budete u toku sa svim dešavanjima i sa aktualnim sadržajem na mom YouTube kanalu. Također, želim da se zahvalim svima vama koji ste uz mene bili protekle godine, svima novima koji su došli, a i onima starima koji su tu već godinama. Ovo je inače 5. put da ja pravim godišnju top listu u ovom formatu, ne mogu da verujem da je već toliko vremena prošlo. Da kažem da mi je jako drago što ova zajednica postoji i svaki vaš komentar mi je jako važan, svako vaše javljanje mi je važno, ja se trudim da uvek odgovorim svima. Jako mi je drago kad mi neko od vas priđe na ulici da mi nešto kaže. Generalno, to su sve stvari koje mene jako motivišu i koje su mi zapravo ogroman vetar u leđe da nastavim da kreiram ovaj sadržaj. I puno vam hvala za to, puno vam hvala na poverenju koje ste mi ukazali i u toku ove godine i što ste kupovali knjige po mojim preporukama i čitali ih. Ja ću i u sljedećoj godini nastaviti da kreiram ovaj sadržaj i nadam se da ću opravdati to poverenje i da će ova zajednica postati još veća. Pre nego što krenemo na godišnju top listu, također želim da vam kažem da je ovo godina u kojoj sam ja verovatno najmanje čitala. Definitivno sam najmanje sadržaja kreirala jer godina je bila jako turbulentna za mene, svašta se dešavalo, počela je turbulentno i generalno sva ta dešavanja su rezultirala time da sam ja ne jako malo čitala, nisam jako malo, ali manje nego prethodnih godina. Ne znam koliko sam knjiga pročitala, nikad to ne brojim, a želim isto da vam poručim da mislim da ne treba to ni da radite, zato što to uopšte nije važno. No, ovo me generalno inspiriše sadržaj koji pred kraj svake godine deli Bookstagram zajednica na Instagramu, broj pročitanih knjiga tokom godine i generalno nedeljno pretrčavanje, mesečno pretrčavanje, nedeljno šta smo čitali ove nedelje, pa kao bam 5 knjiga, šta smo čitali ovog meseca, bam 15 knjiga. Sve je to okej i svaka čast svakome ko uspe da pročita toliki broj knjiga, ali molim vas, nemojte da se osjećate na bilo koji način inferiorno u odnosu na nekog ko to objavljuje, zato što apsolutno nema razloga. Evo da vam kažem još i da ja čitam isto koliko i vi, verovatno, samo što je velika razlika u tome što ja o tim knjigama pričam javno i iznosim svoje mišljenje i onda to deluje kao da ja čitam mnogo više, ali ja, verujte, čitam možda malčice iznad proseka. Tako da molim vas, nemojte da se opterećujete i u sljedećoj godini birajte da čitate knjige u koje ćete se stvarno uneti. Svaka knjiga koja je pročitana treba da bude onako na pravi način doživljena, zaslužuje da bude pročitana kako dolikuje, sa punom pažnjom. Tako da jedna knjiga mesečno nema veze, ali posvetite joj se zato što ćete tako zapravo zapamtiti knjige koje čitate. A sada idemo na mesto broj 10. Na 10. mestu je poslednja knjiga koju sam u ovoj godini pročitala, knjiga koju sam pročitala prošlog vikenda i koja me je kupila na prvoj stranici. U pitanju je roman Kornelije, slovačke autorke Beate Balogove. I meni je ova knjiga bila jako zanimljiva i kad sam je donela kući sa sajma, ne znam da li ste gledali tu epizodu, tu sam delila neke odlomke i čitala prolog i tako dalje. I zapravo već me je tu kupila jer mi se dopao taj neki poetični stil i magijski realizam koji sam odmah videla ovde, ali nisam znala da će mi se naći na ovoj godišnjoj top listi. Ovo je knjiga koja zapravo govori o moći priča, o isceliteljskim sposobnostima priča, o tome koliko su one lekovite i koliko one formiraju nekako i naš identitet, koliko naša prošlost i naši preci formiraju našu budućnost i predivno je ispričana cijela priča. Ona pripoveda o jednoj mađarsko-slovačkoj porodici, zapravo o ženama u toj porodici gde se svašta nešto prenosi s kolena na koleno, i traume, i iskustva, i prokletstva, ali i to ime
Kornelija. Ovo je priča o ženama koje su morale da budu čvrste, jake, stene, zato što prosto ih život nije mazio i muškarci su nekako iz te porodice uglavnom odlazili na neki način, da li su umirali ili su na neki način nisu bili prisutni, eto. I ove žene su zapravo morale da budu jake. Ima ih jako puno ovde i jako su živopisne, ali najzanimljivije mi je to što se one plaše da budu ranjive, da budu tanane, da budu onako krhke i plaše se svega lepog u životu. Ja imam utisak da je to generalno sa velikim brojem žena slučaj, ono kad ne smeš da naglas kažeš da si srećna, da ti je lepo, da si zaljubljena, da ti je baš sve kako treba, zato što uvek postoji neko sa strane ko će da bude u fazonu ne pričaj o tome. Naratorka je zapravo pokušava da kroz priče svih tih žena u svojoj porodici ispriča naravno i svoju priču, ali i priču svih žena i koja onako, prilično su univerzalne priče. A ono što se meni ovde jako dopalo jesu 3 stvari. Prvo je živopisnost likova, znači možete tačno da ih vidite, vi bukvalno znate te žene, one su tako slikovito opisane, njihov govor je tako zanimljiv. Imala sam sličan osjećaj po pitanju likova kao kad sam čitala Semper idem, ako znate kako Đorđe Lebović opisuje članove svoje porodice. Tako i ovde na svakoj stranici ti likovi oživljavaju. Druga stvar koja mi se dopala jeste taj magijski realizam i način na koji je on upotrebljen u ovom romanu. Takođe, jako su mi se dopali simboli, zato što je ona krcata simbolima. Počevši od jabuke, znači one žive u mestu koje se zove Gospin Jabukovac i te jabuke se provlače kroz ceo roman, naravno to možemo povezati sa knjigom Postanja, jako je zanimljivo. I četvrta stvar, zapravo postoje 4 stvari, jeste ton kojim je knjiga napisana. Taj ton je nekako nežan, topao, onako blago melanholičan. On se ne skriva ni od humora, ni od duhovitosti, ali ni od teških i tužnih momenata, samo što u njima sve vreme traži neki širi smisao. Ako su vam se dopale knjige poput Buntovnice u senci Nađe Tešić, Pamtivek i druga doba, Semper idem, tako da je neke porodične sage koje pričaju priču viših generacija, preporučujem vam da pročitate Korneliju. Na ovoj listi naravno zaslužuje da se nađe i ovogodišnji dobitnik Ninove nagrade za književnost, a to je Stevo Grabovac i njegov roman Poslije zabave, koji se nalazi na mestu broj 9. Ja sam ovu knjigu čitala baš pred dodelu Ninove nagrade i završila sam je tu negde kad je pobednik proglašen i ne znam da li se sećate, ali posvetila sam je ceo jedan video, tako da ako vas zanima analiza i moji utisci posle tog čitanja, možete otići i pogledati taj video, ostavit ću vam link. Ali evo sad samo kratko zašto se ovo knjiga našla na listi. U centru ovog romana je jedan zločin, tako da Stevo Grabovac plete priču oko tog zločina, ali ovo je mnogo više od trilera, dakle priča jednu mnogo širu priču i u tom smislu podsjeća na knjige Kristijana Novaka, s tim što je ton i stil kojim je napisana mnogo drugačiji. Taj zločin se zapravo desio, FYI, što mnoge može navesti da pomisle kako je u pitanju autofikcija, međutim, Stevo Grabovac upliće jako puno likova, jako puno događaja koji nisu u neposrednoj vezi s tim što se desilo, ali ih on nekako kroz priču savršeno spaja i ovo je roman koji je prilično kompleksan i deluje obimno, ali se zbog strašnog pripovedačkog umeća jako brzo čita i ne ispušta iz ruku. Meni je sjajno kako je ovo priča koja ima jako puno tokova, jako puno različitih onih vremenskih linija i likova i događaja, ali na kraju se sve spaja u jednu celinu i ovde nema nikakvih, ništa se ne prepušta slučaju. Dakle, sve je nekako savršeno na kraju wrap-upovano, ako me razumete. Mene je Stevo Grabovac prvo kupio svojim sjajnim pripovedačkim umećem, a potom i pripovedačkim glasom koji je vrlo prizeman i koji vas na jedan nepretenciozan i nenametljiv način uvlači u priču i koji zapravo piše sjajnu savremenu književnost. Podsjećam još jednom, ako vas zanimaju detaljniji utisci o ovom romanu, pogledajte video koji sam snimila početkom godine. Mesto broj 8 počet ćemo jednim citatom iz knjige. Sada će se čitalac zapitati da li je moguće da su sve žene u ovoj priči tužne ili ogorčene? Nipošto.
Neke Euridisine prijateljice imale su sreće. Izaltina je voljela da veze i imala je tu privilegiju da se smeši savršenih zuba, što je radila gotovo neprestano, jer je imala muža s kojim je voljela da razgovara i koji je mogao da je plati račun za zubara. Margarida je bila udovica i veoma srećna, jer joj je Bog uzeo muža, ali joj je ostavio penziju i baš dobro što je bilo tako, a ne obrnuto. Selina se nije udala, ali je imala dobro nasledstvo. Imala je i dobrog prijatelja koji je dolazio sredom i petkom. Naravno, u pitanju je nevidljivi život Euridise Guzmao, Marte Batalje, o kojoj sam vam jako puno pričala i ne znam da li se sećate sa kolikim entuzijazmom sam to tada radila. I zato se i naša na ovoj listi, upravo zato što sad kad pomislim na ovu knjigu, ja tačno mogu da prizovem taj osjećaj koji sam imala dok sam je čitala. To je knjiga koja je cijele godine sa mnom, knjiga koja savršeno ilustruje moje misli i moje stavove o muško-ženskim odnosima, o patrijarhatu, o položaju žena, zato što ona o tome piše sa puno nežnosti i empatije, nikome se ne izrugujući i sa puno ljubavi i prema ženama i prema muškarcima. Ja sam, dok sam čitala ovu knjigu, sve vrijeme imala osmeh na licu, bilo da čitam o jako komičnim likovima kojih je ona puna, ili da čitam o nekim jako zapravo tužnim situacijama u kojoj su se nalazile junakinje u ovoj knjizi, zato što Marta Batalja o njima piše bez trunke gorčine i sa puno ljubavi i nežnosti. Dakle, sve vam je jasno, od srca vam i dalje preporučujem Euridise Guzmao i uvek ću je preporučivati i poklanjati svima. Na mestu broj 7 je, naravno, Sally Rooney i Intermezzo. Ovo je za mene najbolja knjiga Sally Rooney do sada. Knjiga koju sam ja jako emotivno doživela, mnogo emotivnije o prethodne 3. I imam utisak da mi je baš ova knjiga baš jako trebala ove godine. I zato hvala joj. Znam šta joj zameraju, da reciklira svoje stare fore, da se ponavlja, da i dalje piše o milenijalcima, da nekako ne izrasta iz tih svojih tema. Čak i da je sve to tačno, ja sam u fazonu, uopšte mi to ne smeta. Retki su savremeni pisci koji na tako svedenom i minimalističkom prozom ubadaju u srž ljudskih osjećanja i odnosa i koji tako precizno, bez mnogo reči, nego maltene između redova crtaju pejzaž mlade ljudske duše, kao što to radi Sally Rooney. Kod nje su odnosi ogledalo svega što dvojice glavnih likova nose u sebi. I posebno što volim kod nje je što je ona jako nekako optimistično realna. Jer kod nekih stvari, kao što su, na primjer, porodični odnosi, mi smo uglavnom svi baš tako optimistično realni. Vrtimo se u nekim ciklusima ljubavi i svađa, u nekim obrascima i nekako na kraju uvek sve bude okej. I mi opet nekako znamo da će biti okej. Baš je volim. Gledajte video o ovoj knjizi da biste saznali zašto. Ja sve knjige sa ove liste volim, ali ne mogu za sve da kažem da su remek delo. Ali mogu za mesto broj 6, a na njemu je roman Flannery O'Connor Nasilni grabe, carstvo nebesko. Ovo kad čitate, potpuno vam je jasno da čitate veliku književnost. Ne toliko ni zbog radnje, već zbog stila Flannery O'Connor i zbog toga kako ona u jednoj rečenici kaže sve. Njeni opisi prevazilaze sve granice uobičajenog i ono što je najdragocenije u stvari, kad čitate Flannery O'Connor, shvatite koliko je ona knjiga i književnika inspirisala i zapravo od nje je nastao cijel jedan pravac koji se zove južnjačka gotika, a ovo vam je bukvalno Biblija južnjačke gotike. Ona govori o verskom fanatizmu i o nasilju izvršenom u slavu Boga. Ovaj roman kroz svega 3 lika istražuje krajnosti na spektru koje su na izgled potpuno jasno definisane, ali između kojih granice umeju da budu poprilično nekako maglovite i nejasne. Taj spektar nekako nema kraja, a zapravo sve te stvari, sve te suprotnosti se na neki način ulivaju jedna u drugu. Glavnog junaka je, kad je bio beba, oteo ujak koji je religiozni fanatik i koji je
shvatio da je njegova misija da širi Božju reč i ta uverenja je usadio i svom nećaku kroz sistematsko ispiranje mozga i manipulaciju. I kada Maturi umre, nećak se okreće jedinom preostalom rođaku koji bi trebalo da je na suprotnoj strani spektra i koji bi trebalo da simbolizuje prosvećenost i obrazovanje, ali i to je samo na površini zato što je i u njemu zapravo vreba zlo. Meni je u ovoj knjizi sve fascinantno, i likovi, i priča, i radnja, a ponajviše proza Flannery O'Connor i njeni opisi, i zato ću vam sada samo pročitati jedan od njih. Dečak bi se uznemireno zagledao u daljinu iznad tamno plave ivice krošnji, tamo gde se prostirao svet, sakriven i bezbrižan. U najtamnijem, najskrovitijem kutku njegove duše, viseći na glavačke kao šišmiš u snu, bilo je pouzdano, neporecivo znanje da on nije gladan hleba života. Čitajte Flannery O'Connor. I na 5. mestu je jedno remek delo, a to je knjiga Pamtivek i druga doba Olge Tokarczuk. U prethodnom videu sam baš bila nadahnuta da govorim o njoj i onda sam shvatila posle videa da ništa nisam rekla o radnji, ali zapravo ne znam ni kako da vam pričam o radnji jer se ovde radi o svemu. Jednostavno, ovu knjigu morate da uzmete da čitate i bit će vam jasno zašto to kažem. Ali možda mogu da vam kažem nešto o formi. Ova knjiga je podeljena u relativno kratka poglavlja, od kojih je svako doba nekog lika. Dakle, poglavlja se zovu Isidorovo doba, Miškino doba, Srnino doba. I u tim poglavljima Olga Tokarczuk ispisuje njihov unutrašnji svet i opisuje njihovu vezu s prirodom i promene kroz koje oni prolaze tokom vremena. Još jedna zanimljiva stvar, ovo je relativno kratka knjiga, ona ima 200 strana otprilike. Ali ja imam utisak da sam je čitala 100 godina, a čitala sam je tipa nedelju dana. I to je definitivno zbog jezika Olge Tokarczuk, zato što je kod nje svaka rečenica važna i proza je jako zgusnuta i zahteva probijanje kroz nju i full fokus. I zato ja mislim, kada čitate ovu knjigu, tačno znate i imate taj osjećaj da čitate veliko delo. Ja ću ići toliko daleko da Olgu Tokarczuk nazovem svojom sestrom, zato što njena promatranja o duhovnosti, o prirodi, o kosmosu jesu nešto o čemu ja razmišljam i nešto u čemu se ja pronalazim. Velika spisateljica. Na 4. mjestu je još jedna knjiga o kojoj sam mnogo govorila ove godine, a to je Nasleđe Vigdis Hjorth. I sad ja potpuno mogu da razumem da će mnogi od vas pitati kao zašto ti nije, da li je Majka mrtva na top listi? Kao da li je Majka mrtva i kasniji roman i svakako zreliji i slažem se, možda je objektivno, literarno bolji, ali za mene je ova knjiga posebna zato što sam nju prvu čitala i ona me je povukla da ponovo čitam Da li je Majka mrtva, tako da ovog puta sam izabrala Nasleđe za ovu top listu. Ovo je knjiga koja, mislim, ne znam da li sam ikad čitala nešto što tako slikovito opisuje unutrašnji svet nekoga ko je doživeo traumu i ko će bukvalno da se razboli zbog guranja pod tepih i zbog potiskivanja. Vigdis Hjorth minimalističkom prozom, prepunom nekih repeticija i preispitivanja, piše bukvalno o tom osjećaju kada vi više ne možete da izdržite to i kada vi, ako ne progovorite, imate utisak da ćete stvarno da se razbolite i da umrete. I ona zapravo ogoljava jako iz sebe ovde, ali i ruši tu jednu sliku savršene porodice koja pokušava da ispriča jednu svoju istoriju, jednu svoju priču koja je jako daleko od istine, zato što zapravo cijela počiva na lažima. Meni je razgovor sa Vigdis Hjorth, koji sam imala u knjižari Štrik, jedan od highlighta ove godine i osjećam stvarno veliku čast i privilegiju što sam mogla s njom da razgovaram. Pozivam vas da poslušate i tu epizodu, zato što je zanimljivo što ona sama priča o svojim knjigama i to na norveškom. Imate i prevod, čisto da znate, ne brinite. I promocija ove knjige i knjige Da li je Majka mrtva je najbolja književna promocija na kojoj sam ja ikada bila i stoga hvala Štriku što su nam to upriličili. Približavam se prvom mestu. Došli smo do broja 3. Na mestu broj 3 je knjiga koju ja obožavam i koju bih mogla, ja ne znam, ja razumem da nekim ljudima kao nije ništa posebno jer su kao očekivali mnogo više, ali za mene je ovo remek delo savremene književnosti. Pitanje je knjiga Kratki čudesni život Oskara Vao.
Glavni junak je Oscar Wao, gojazni tinejdžer koji je pravi nerd, koji obožava sve što je vezano za naučnu fantastiku, ali isto tako obožava i devojke i žudi za tim da nađe ljubav, međutim to mu stalno nekako izmiče. I na početku knjige Junot Díaz nas upoznaje sa konceptom Fukua, drevnog prokletstva koje prati Oskarovu porodicu i onda vi razmišljate šta je to Fuku, kako je moguće, kako je to prokletstvo, dok ne shvatite da u stvari ono što njih gura u probleme jeste ljubav, ali isto tako ih ljubav iz tih problema i izvlači. Ono što obožavam kod ove knjige jeste što Junot Díaz ništa ne forsira, ni humor, ni dramu, ni tugu, ali postiže sve to. I ova vas knjiga bukvalno vodi kroz jedan vrtlog emocija, od smeha do suza, gde vi, kad je pročitate, imate osjećaj slomljeno mi je srce, ali se ipak smejem. Njegov stil je nekako energičan, živ, prožet savremenim govorom, urbanim slengom i referencama na pop kulturu. On je brutalan, ima scene koje su stvarno jako strašne, ali s druge strane postiže neki miks sirovih emocija i veoma pažljivo promišljene strukture. Imam utisak da on sve vreme zapravo razgovara s čitaocem. Mislim, i razgovara, zato što u suštini narator ove knjige jeste junior, Oskarov cimer, koji kao pokušava da ispriča njegovu priču. Ali nekako se totalno direktno obraća vama, tako da imate utisak da i vi učestvujete u ovoj priči. I sve vreme je njegov glas jako duhovit, ali nikad ne beži od težine priče koju pripoveda. I ono što je jako važno da spomenemo, što znam da se mnogima nije dopalo, ali ja mislim da je potpuno genijalno, jeste to preklapanje engleskog i španskog. Mislim da je prevod odličan, by the way, svaka čast Bojanu Bosniću po 500. put govorim, ali da, sjajno se snašao u tom spenglišu, kako bih rekla. Ja mislim da je jako važno i u tom pogledu što daje određenu svežinu priči, naravno autentičnost, ali produbljuje identitetski dualizam glavnih junaka. Stil Junot Díaza je sirov i poetski i nekako jako prkosan sve vreme, iako sadrži dozu melanholije. On vama u stvari ni u jednom trenutku ne dozvoljava da ostanete pasivni u ovoj knjizi. On u svakom pasusu kao da vas poziva da se suočite s nečim, ili da se smejete, ili da se suočite sa tugom u kojoj je ova knjiga prepuna, sa stvarnošću, sa nekim tako teškim situacijama i tako dalje. Za mene ovo je remek delo savremene književnosti i jedna od mojih omiljenih knjiga savremene književnosti ikada. OMG, približavamo se prvom mestu, a do tada na mestu broj 2 je Dina Franka Herberta, klasik naučne fantastike i mnogo više od toga i knjiga koju preporučujem čak i vama koji tvrdite da ne čitate naučnu fantastiku, zato što apsolutno prevazilazi taj žanr i predstavlja, po mom mišljenju, jednu od najvažnijih knjiga 20. veka. Ovo je na planu ideja, jedno potpuno briljantno i genijalno delo, da vam ja kažem. U ovoj knjizi nema klasičnog pripovedanja s dugim opisima, događajima, narativnim nekim pasusima. Umjesto toga, priča se uglavnom otkriva kroz razgovore likova, kroz dijaloge koji su jako dinamični. I to je ono što ovu knjigu čini jako brzom za čitanje, iako je ona suštinski veoma obimna. Gotovo celokupna radnja i razvoj događaja otkrivaju se upravo kroz te dijaloge, a često se neki ključni trenutak koji je srž radnje, koji pokreće čitav niz događaja, otkriva kroz samo jednu rečenicu, nenametljivo, ali vrlo efektno. Osim dijaloga, Frank Herbert na genijalan način ubacuje i unutrašnje monologe likova. Ono što posebno fascinira jeste način na koji se posvećuje svakom liku ovde. Svako dobija podjednaku pažnju, a on veoma vešto prelazi sa jednog lika na drugog, otkrivajući priču kroz različite perspektive. Dakle, ovdje nema površnih ili zanemarenih likova, svi imaju veoma bogat unutrašnji svet i svi su jako bitan deo ove priče. I ono što je meni ovdje najgenijalnije jeste neki balans koji Frank Herbert postiže, ne znam kako, ali postiže. Činjenica je da ovdje postoji jako puno likova i ceo lore je izuzetno kompleksan,
ali uprkos tome Dina ni u jednom trenutku meni bar nije bila naporna za čitanje. I upravo u tome leži sva njena čar. Autor uspeva da osvetli veoma kompleksne i složene ideje, a da pritom zadrži čitaoca ne prikovanim, nego potpuno nekako angažovanim u ovoj priči. Mogla bih jako puno da pričam o Dini, ali i o ovoj knjizi imam ceo video koji sam snimila kad izašao drugi deo filma, tako da ako vas zanimaju detalji, pozvaću vas da pogledate tu epizodu. Ta-da-da-dam! Došli smo do prvog mesta. Ako ga niste provalili do sada, ja stvarno ne znam, niste pazili, niste me pažljivo pratili. Letos sam za jednu knjigu spomenula da je najbolja knjiga koju sam ove godine čitala i spomenula sam da ne znam da li će ostati na tom tronu, zato što je u tom trenutku do kraja godine bilo ostalo još 4 meseca. Ali evo, imam to zadovoljstvo da vas obavestim da je Demon Copperhead ostao na tronu i da predstavlja najbolju knjigu koju sam ja ove godine pročitala. U pogledu teksta, apsolutno sam sigurna da na ovoj listi postoje kvalitetnija dela. Znači, Pamtivek i druga doba, Nasilni grabe, Carstvo nebesko. To su remek dela i nekako ne mogu da poredim to sa Demonom Copperheadom. Odnosno, ne mogu Demona da poredim sa tim knjigama. Ali prosto, to kako je ova knjiga na mene uticala, emocije koje je kod mene izazvala, priča, osjećanja, to što sam ja bila sve vreme toliko angažovana. Sam lik Demona Copperheada, koji Barbara Kingsolver je napisala savršenim savremenim jezikom, je na mene ostavio toliko snažan utisak da bih ja sad slobodno mogu da vam kažem, voljela do kraja života da čitam samo ovakve knjige. Ovde je sve što volim u književnosti, priča sa puno plot twistova koji su potpuno realni pritom, lik koji je duhovit, koji je predodređen za nesreću, ali koji uprkos tome postaje junak svog života. Mislim, ovo jeste retelling Dickensovog Davida Copperfielda, ali opet jedna moderna priča u kojoj je Barbara Kingsolver ubacila i priču o opioidnoj krizi. Ja nisam imala pojma da je ova knjiga zapravo o tome. I u suštini jako angažovano delo, ali to se uopšte ne primećuje zato što je pre svega književnost. Znam i da se mnogim ova knjiga nije svidela na Book Clubu, ali potpuno mogu da razumim zašto, ali razumite i vi mene. Došla je u nekom savršenom trenutku mog života. Jako sam je emotivno doživela, jako sam plakala i dan danas se naježim kada pomislim na scenu kada Demon Copperhead peške odlazi da nađe svoju babu i vi mislite, ok, vratit će ga, neće ga prihvatiti, gotov je, ništa mu ne ide od ruke, sve je katastrofa, ali Barbara Kingsolver vas nikada ne pusti da se olupate, da se otresete o zemlju i koliko god sve bilo strašno, ona uvek vama poručuje da u ovom svetu postoji dobro i da postoji ljubav i da je to najvažnija stvar na svetu. Toliko. Ako vas zanima ova knjiga, i o njoj imam ceo jedan video, tako da ću vas pozvati da ga pogledate, jer džabe vam ja sad ovde pričam. Prosto pogledajte taj video i shvatit ćete zašto je ova knjiga toliko meni važna. Sada, pošto znam da se pitate gde su neke knjige, zašto nisu na ovoj listi pod 1 Najskrovitiji spomen ljudi, pod 2 Zavera budala i pod 3 Suđe i furije. Ne znam što da vam kažem, ove knjige su sjajne. Najskrovitiji spomen ljudi je apsolutno genijalna knjiga, jako kvalitetno delo. Zavera budala, klasika američke književnosti, ovo je najdinamičnija knjiga koju sam ja pročitala ove godine. Ali, shvatite me, ova lista je čisto subjektivna i ja nju formiram prema nekim emocijama koje me vezuju za određene knjige. Tako da bih ove 3 knjige ostavila kao neke honorable mentions, knjige koje su mi takođe ulepšale ovu godinu. Mislim, mnogo mi je knjiga ulepšala ovu godinu. Ja sam realno najmanje ove godine čitala od svih godina pre, ali sve knjige koje sam čitala su bile dobre. Ja ove godine nisam pročitala ništa što mi je bilo sranje, znači sve mi je bilo strava i svaka knjiga me na svoj neki način zabavila.
Neki sam naravno počinjala i odustajala od njih. Prva, recimo, je Poništena Michela Houellebecqa, zato što sam shvatila da u tom trenutku kad sam počinjala da je čitam sam bila u bolnici i radnja je bila vezana za neku bolest i ja sam bila u fazonu još uvek ne mogu da čitam ovu knjigu, tako da sam je ostavila. Bilo je još knjiga koje sam ostavljala i nisam je završavala, ali bože moj, to je uvek tako. Doći će neki trenutak iza njih. Ja ću pre nego što završim iskoristiti priliku da vam se još jednom zahvalim što ste i ove godine pratili moj sadržaj, što ste me podržavali, što ste bili tu, iako sam objektivno najmanje sadržaja ove godine kreirala. Ovo je bio jako izazovan period za mene, cijela godina, ali kad stavim sve na papir i kad podvučem crtu, ovo je bila najlepša godina u mom životu do sada, bar u odraslom životu. I za kraj još jedna stvar, ovo nije posljednji video ove godine. Sljedeće nedelje planiram da vam predstavim najbolje stripove koje sam u njoj čitala, tako da stay tuned, što se kaže. I u tom videu planiram da vam poželim srećnu novu godinu, ne sada još uvek, ali ono što mi je bitno da znate jeste da sljedeće nedelje na mom profilu možete da osvojite svih ovih 10 knjiga koje sam spomenula, zato što pravim veliki novogodišnji giveaway. To je to. Pratite me za više informacija na Instagramu, a mi se vidimo sljedeće nedelje.